Tema jutra, kako i zašto dozirati dobrotu. Naš gost, profesor jezika i komunikacija, sistemski terapeut, učitelj poretka ljubavi, profesor Vlado Ilić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Zar je potrebno dozirati dobrotu? Da, to možda izgleda malo provokativna tema. I zašto dozirati dobrotu kad je to nešto što je vrlo pozitivno i vrlo lepo. Ali, pitanje je koliko je ima u svijetu. I pitanje koliko ima, tako je. Što je više ima, toliko bolje. Čisto zbog razmene i ravnoteže. Ali kada pogledamo osnovne dinamike našeg postojanja, u nama postoji ta iskonska potreba za poravnanje. I to funkcioniše vrlo dobro. Ne razmišljamo o tome. Na primjer, kada vam neko kaže lepu reč, kada vam kaže kako ste lepi, pa vam pokloni cvet uz to, vama je drago. I imate potrebu da to nekako uzvratite, da dobro vratite dobrim. I naravno, možda ćete se isto tako osmehnuti i vratiti jedan cvet, međutim, to dovodi do razilaženja. Jer ste ponovo vratili sve u početno stanje na nulu, kao kad odete na aerodrom, na primjer, i naručite tamo kafu, košta 5 evra, platite 5 evra za kafu i raziđete se, verovatno nikad tog konobara koji je za barom nećete videti. I tu se ne stvara nikakav odnos, nikakva komunikacija, jer se sve vraća na nulu. Ali kad odete u vaš omiljeni restoran, pa vas dobro posluže, pa se dobro najedete i zadovoljni ste, onda ćete svakako ostaviti bakšiš. I nije pitanje koliki je taj bakšiš, već se stvara emocija. Kod konobara koji vas je dobro uslužio, stvarate emociju i kada vas vidi sledeći put, sa radošću će vas dočekati. I na takav način se u vama stvara emocija, znači on vas dobro uslužuje, vi mu dajete više od onoga što je on traži od vas i na takav način ljubav među vama raste. E, na sličan način je i u partnerskim odnosima, u toj partnerskoj ljubavi, kada vam ponovo se vratimo cvetu, neko pokloni cvet i osmeh, uz to je najmanje poljubac neophodan ili dva cveta da bi ste dali malo više. Zašto? Jer onda onu drugu osobu stavljate nesvesno u situaciju da je ona sada na redu, jer osjeća potrebu da sad isto tako treba da vam dobro uzvrati, dobro mi ono što je dobila više, vrati na takav način. Kad smo u ljubavi, ta pozitivna strana funkcioniše sama po sebi. Ali postoji jedna druga dinamika, isto tako vrlo bitna, vezana za poravnanje, a to je u negativnu. I sada, kada vas neko povredi, isto tako, ista dinamika vas vodi u pravcu da se ponovo poravna. Naprimjer, ako ste posmatrali nekoga ko se tuče i kada neko nekoga ošamari, taj koji je ošamario, on zauzima gard, zauzima odredbeni stav, jer očekuje, naravno, da će mu se vratiti milo za drago. I sada, u partnerstvu se to ponekad ne dešava na takav način. Pogotovo žene vrlo često praštaju iz ljubavi. Tu su žene velemajstori u praštanju i na takav način iz ljubavi nateraju svoju voljenu osobu od sebe. Oteraju. Jer oprosti jednom, drugi put, treći put, peti put i na kraju se voljena osoba naljuti i ode i onda drugoj osobi koja je toliko prašala, ništa nije jasno. Kaže, pa koliko puta sam mu oprostila, još se on zamislio, naljutio se i otišao, ostavio me. Zašto? Jer na takav način mu je oduzeto dostojanstvo. Poslednja nit dostojanstva da može da uzvrati svejedno što je to negativno, da može da dođe ponovo do poravnanja. I onaj ko prašta u tom kontekstu se uzdiže na podest božanske, jer Bog prašta. I tu postaje nedostižan. Potpuno se stvaraju dve nedostižne ravni koje onemogućavaju dalji tok ljubavi i poravnanja. Da bi se poravnalo u negativnom, bitno je uzvratiti, ali manjom merom. Isto tako manjom merom, kao što imamo većom u dobrom, u negativnom manjom merom, da bi došlo do ublažavanja tog negativnog dejstva potrebe za razmenom i to nekada splasni. Tu ima naravno puno modela i možemo o tome puno pričati. Samo mali uvod za našu osnovnu temu sada, šta je sa dobrotom kada nekome damo previše. Na sličan način. Dakle, na svet dolazimo sa jednom
vrlo istančanom strukturom strategija ponašanja. Strategija ponašanja koja su vezana za našu osnovu, za našu suštinu i ne moramo toga biti svesni. Ali smo obdareni time da se tako ponašamo. I sada imamo porodica u kojima je jedan vrlo lep odnos prisutan, gde je sve u harmoniji, u ljubavi, gde se ne pričaju čak ni ružne reči. A s druge strane, postoje porodice gde su uvrede, povrede, psovke, sastavni deo postojanja, sastavni deo svakodnevne komunikacije. I sada zamislite ako se dve osobe iz tako različitih porodica zavole. Za njih, što je za jednog potpuno normalno, za drugog je neviđeno, nikad osetio, nikad čuo. I u takvim situacijama je posebno neophodno dozirati dobrotu. Jer vi možete tim svojim stavom dobrote drugu osobu koja nije navikla na toliku količinu ljubavi isto oterati od sebe, jer ne može da vam uzvrati dobro dobro. Jer nije navikla na toliko dobrote. Na sličan način kao i u negativnom. Naprimer, ako jedna osoba nikad nije čula ružnu reč u porodičnoj komunikaciji i sa partnerom, kod koga je to sasvim normalno, živi i koji je tako usput opsuje, to može biti velika uvreda. Uvreda koja je nastala na sasvim neočekivan način, jer druga osoba nije ni svesna da je povredila. I ta konfliktna situacija se može onda iskoristiti da se kaže ono što nam je bitno. Dakle, da osobu informišemo, to je prvi korak ka pomirenju, da kažemo to me je mnogo povredilo, na to nikad nisam navikla, nisam navikao, nikad nisam čuo, niko mi to nije rekao do sada i strašno me boli. Za drugu osobu je to prvi signal da je preterala u svom negativnom, kao što je ova možda prva preterala u svojoj dobroti, i na takav način se ostvaruje mogućnost da se ponovo poravna ili da se kroz konfliktnu situaciju, na primjer, omogući da pokažemo ono što je nama bitno. Ponovo se vratimo na dobrotu, isti tako, ako nekome damo previše ljubavi. Šta znači previše ljubavi? Mi ne dajemo previše, mi dajemo onoliko koliki nam je kapacitet. Ako je naš kapacitet davanja toliko veliki, a kapacitet primanja osobe s kojom živimo je relativno mali, i to je sve više problematično u svetu u kome živimo, vrlo česta je situacija da možemo puno davati, ali da nismo navikli na primanje. Kada nešto primimo, čak nam je neprijatno, i to se pogotovo u partnerskim odnosima pokazuje na drastičan način, da se onaj koji ne može da primi povlači iz partnerstva. I da nam se to ne bi desilo, onda je vrlo bitno upoznati partnera i davati lagano na kašičicu i pre svega dozvoliti, pre nego što damo dalje, da nam se malo dobro uzvrati dobrim, i onda smo ponovo na potezu i onda možemo tako dozirati i davati sigurno malo više, ali uvek sačekati tu povratnu spregu koje ponekad nema u partnerstvu. Mi ćemo podijeliti i vaše knjige i CD-ove sa meditacijom. 225-108 je broj telefona, najbrži dobijaju na poklon. Dakle, knjige i CD-ove. E sad, postoji ona grupa ljudi koje ste nekoliko puta pomenuli sada, koji su toliko dobri da prosto nerviraju. Mogu li se promijeniti ti ljudi? Kako uopšte se ponašaju upravo u ovim situacijama kada moraju malo da pokažu zub? Zamislite nekoga ko se stalno osmehuje. I to može nekome ko nije navikao na takvu situaciju da napravi problem i da ga iritira, da mu čak zasmeta. To su vrlo česte situacije, ne tako retke kao što nam se čini na prvi pogled. I kada kažemo da li se takve osobe mogu promeniti, to je vrlo dobro pitanje. Da li se uopšte naša osnovna struktura s kojom smo došli na svet može promeniti? Sve se menja. Jedino što je stalno, to je promena. I u tom kontekstu gledano, sigurno se i to može promeniti, ali u onom slučaju kada to osoba sama želi. Ili kad dođu u takvu situaciju da nešto promeni u sebi. Mislim da nije to poenta, da to menjamo, već da tu snagu dobrote koju nosimo u nama,
delimo na adekvatan način. Da je ne prosipamo tamo gde to nema smisla, već da delimo dobrotu, osmeh i ljubav gde god možemo, ali u dozama. Onoliko koliko drugi mogu da podnesu, jer i njih ne želimo da menjamo, već da im pokažemo put da to može i na takav način kada im pokažemo put da to može, isto ćemo doprineti da nam bude lepše na ovoj našoj planeti ako delimo dobrotu polako i dozvolimo isto tako drugima da nam uzvraćaju dobro dobrim. A mnogo toga, pomenuli ste, možemo pročitati u knjigama, pogotovo u kulturi konflikta, pišemo o tome. Jedan drugi način kako raditi na sopstvenim temama je meditiranje. Dakle, ako svakodnevno meditiramo sat vremena, na takav način ćemo doprineti da nam bude ne samo lepše, da budemo zdraviji, vitalniji, radosniji, već to doprinosi i našem uspehu. Tome puno priča ima na seminarima i vežbi za to. A zbog čega su meditacije toliko dobre? Zato što nam treniraju našu desnu hemisferu mozga. Tu žensku, neopipljivu, neuhvativu hemisferu mozga koja je zadužena za inspiraciju, dakle bitna i za muškarce, a pogotovo za žene i vežbanje njihove ženstvenosti u tom kontekstu kada ne treniramo to s namerom, već to dolazi samo po sebi. I zato služe CD-evi za meditaciju, program kroz koji se prolazi kroz meditaciju, poklon vašim slušalcima danas. Odlično. Gledalcima, pardon. Eto, poštovani gledalci, vidjeli ste, profesor Vlado Ilić je u našoj zemlji i održat će i seminare, da čujemo i kada i u kojim gradovima. Tako je, u toku je seminar u Podgorici, u hotelu City, a danas i sutra, a nastavljamo u ponedeljak u Baru, gde krećemo opet uvodnim predavanjem, gde će biti ista tema kao i današnja vaša, sa naravno više objašnjenja i sa više praktičnih primjera i nastavljamo seminar onda utorak i sredu za sve one koji žele da zaista nešto urade i na svojoj dobroti, a i na tome da učine konačno nešto za sebe da im bude bolje i kvalitetnije u ovom životu ovdje i sada.